Mamića, a? Pa, možeš ten. Možda sam ipak stavio malo više šećera. Nisi, divni su divni, bilo mi je zadovoljstvo. A kako su vas upoznali, velika čast? Jo, jeste, ne. Ne, bivši komšiluk, znate, tu nije bilo pismene osobe. Ma sve godiljev do divljaka. Kao da smo živjeli među divljim zverima. Jeste, ja, strašno. Sad ste došli među konzervativne, patrijarhalne A ja sam intelektualne. diplomirani psiholog, a Mića je ekonomista, jer nije diplomirao. Jo, ja isto. Nije ni Božan. Kod nas je parola samo civilizovano. Jo, isto kod nas. Ja uvek govorim Mići civilizovano, samo civilizovano. Ja vidim da ćemo se mi divno slagati. Igrate list? Ja igram Mića ne Pa igram. naučit ću, nije to. A šta li radi dečica? Ko prebaciš ispred zagrade, onda ti x4. Ne razumem. Nema veze, ja razumem. A što si ti kao pametan? A ti sve sebe možda viš moju? Mogu. A jel da viriš? Kako ide, dečice? Minutine, sine, moramo da idemo, ajde. Ja, mama, radim. Ajde. Što su slatki. Kakva porodica? Ona žena prosto zrače, dete nemam reći. To su pravi muž i dete, civilizovani. Vidjeli šta su Ćala i Keva? Mićo što im da se ždere? Ne mogu danas, Kiću, ne mogu, imam dogovor sa Božanom. Ova nova komšinica, znaš kako divna žena, onako svetski građana, ne psuje, ne puži. A pa krajnje vreme da se ja malo družiti za kulturnim svetom. Ma nosi se krmača, šta vi tu stojite tako bez veze? Oteo sam deci fudbal. Što? Pa upadne lopta u dvorište, deci po šamarčinu i marš kući, bala bordio jedna. Onda vidim baba vuče cegere, a ja za uvo pa urči. Penzioneri stoju u redu, a ja kamenice pa skidam beretke. Ja bi sve te penzionere pobio. Pa ja bih ih pobila, nikog ne gađam kamenice. Ali ja volim da se želija na slabijima. Vi ste svaki dan u sve Luđi Ivanović. Kako se rešavaju problemi? Dogovorom. Mi smo pešitski ljudi da se tuđemo. Pametni šta? Šta? Šta radi pametni? Pa ne znam šta. Šta radi? Kažete pa vi. Ne znam šta. Popušta, idiote, Pa to nisam u obavezu. Vidi, imaš ti jezik da se javiš, džukelo nevaspitana. Čuti, Milena, ne smaraj. Majci, čuti, stoko, nema ručka! Gde smo Milana stavi? Pametniji, šta? Popušta. Tako je, ajde, kući. Notima deci loptu. Halo? Ej, Kiću, mi si dosadna. Ja nekako za ono kad seš Kej pogaču na glavu pa je razvališ ciglom. Lapot, Majo, nisu sve Keve Skotovi, bile nove komšije. Da vidiš Božanu, sve fino, otmeno, elegantno, a prema sinu, Milina. Ma ti motorci pola glasa su najopasniji, sve kao tiho i fino, vamo ti razvališ šamačino. Nego kakav je frajer? Ko? Božanin mali. Nemam pojem. Eno ga, maši mi. Ko? Pa Milutin, Božanin mali. Čekaj, x jednako 34. Bravo. Onda y jednako 12. Snorman, budalo! Gledajte, dečice, učite. Mama, ovaj Petar me obalavio. Kako, gde? Ovde. Pa što si je balavio, a? Ovo je moj pacijent Jovanoviću, recite kako se zove. Jovanović. E tako, on ima problem kontrole agresivnosti, a ja ga učim kako se problemi rešavaju civilizovan dijalog. Pametni šta? Popušta, nadam se da vam ne smeta. A ne, naprotiv, Nek čuje. Znate šta, mladost, to su hormoni. Da, a naš Milutin divan, dečko lepo. Recite Janji da se mi uopšte ne vidimo. A što vi se ljuti za razumije? Ne znam. Našeg Milutina stalo zaskaču koje kakve. A, koje kakve, Miću Janje, koje Ja kakve. uopšte Ne, ona je slatka. slatka. Naš Milutin je ipak Milutin. Milutin mi potpuno razume. A šta vi razumete? Pa on je nju poljubio. Obalavio, čoveč, obalavio je! Možete li nam malo to da pojasnite, to balavio? O koga? Milutin je obalavio Janju. Čekajte, ja sam videla kako je ona njemu mahala Bože, kroz sad. prozor, ja sam to Kako je videla. videla? Ja sam to Vi videla. lažete. Hoćete da kaže da ja Da, lažem? hoću da kažem da vi Stevo, lažete. ona kaže da ja lažem. Kako možete Stevo, tako? Božan vas laže kao kjer. Jer ja ne dozvoljavam takav ton. Da nećeš ti da je zabraniš možda. Kako to misliš obalavio? Ovako. I šta je bilo? Pa ništa, evo ih unutra raspravljaju. Mora mi će zvati na to. Kako ti pobeže, Steva, jo. Evo kako kada je Maja promašila. Uvijek ja kriva. Brzi ko zeče. Jesi baš lepo. Meni malo lakše. Dovati mono... Dajmo ciglu pa u glavu. Čoveče, vidi šta radi. Ko? Luti na prozoru. Manija! Božani, to pokaži! Vera, kaži Janji da skloni plašužnicu padnjava Čelavića do leta. Nisu to moje mlačude, to su mićine! Janju, daj mi pištolj. Ma, daj pištolj. Maju, daj pištolj, brzo!
Kako šta će ni izbušili mi gubi intelektualci? Pa da meni ih, Mićo! Miću, pazi se ne strmekneš. Tebe oni na našu čast i na naše poštenje. Mi smo u ratnom stanju, krv će potocima. Bez ti pošla, Vera. Bože, ja presečem konopac sa vešom. Dakle, Vera, da učlanimo u nevladinu. Šta si zinu? Evo gledaj, imaš šta da vidiš! Stoko, Milutine! Majo, zvonite i javi se. Da, to šta kažem, probi mi glavu. Ti si, Maco. Nema pričaš. Šalji odmah. Ja njoj na sliku i poslao slike cijelom gradu. Kad? Kad smo se širili na prozoru. Evo. I? Užas, šta je? I ko sad ima veće grudi, a? Veš, pada, ja ga izgazi, onda se ispuljila. Ja znam samo kako je ona iz teba plašljiva. Ne, čim se on pali, on pobeže. Kako si zečevic? Ilije, imaš neku ideju? Šta sad da im radim? Znaš ti nekog našeg ko nam radi u policiji? A? Ne mogu da se sjetim. Pazi ovako. Dobrostojeći mladić traži nežno poznanstvo bilo kakvog muškarca. Ubaci poželjnog kriminalca. Poželjno kriminalca, zvati bilo kada, Milutin je broj Ne telefona. boš šta, evo ti dva samo trčati sam zatvor. E, šta misliš, Luka dobio sliku? 100%. Super. I daske, Miću. I daske. Šuti daske. U Tobolsku A 15. šut uzmi odatle, a daske iz Rakovice. Kažem Nemoj ništa da Topolsku govorim 15. direktno. Doteraj Topolska to u 15, Topolsku tako 15. je. Iskipuj. Pozdravi. Da, i reci, I pozdravi, samo pozdravite neka Mića. pozdravi. I Vera. Počeo. Da? Žurka. Kakva žurka? Tako ste napisali, besplatno piće, hrana, laki žene, dobrodošli, Miće, Vera. Društvo, upale, ajde, sad se može. Žurke, ljudi, šta je vama? Pa šta vam je, nema žurke? Mićo, probudi se, skloni se na flaš. Probudi se, pomozi mi da ih iznesemo, da. Vera, probudi se da je vidiš, gotova žurka, da. Uček, ajde, gotova žurka, ajde. Pomozi čoveku, hoće da legne. Mićo, šta je ovo, Mićo? Nemam pojma, trubačiva da idi vidi. Vidi, idi ti da vidiš. Ti si valjda muškarac u ovoj kući. Sram te bilo. Sram, uvijek ja, idi vidi. Sram. Srećan rođendan, gazdarice! Rođendan, piši odavde! Mi smo plaćeni da sviramo do 4. Jer mogu spavam od tebe! Samo vi spavajte, idemo momci! Dokle misle ovako? 4, Koliko je sada? 2 i 20. Jeste se skupili? Dobro, samo da vidim šta je ko Ako radi. ja sam i izvadio osigurače, stavio žvaku u bravo i lepak na kvak. Dobro, Janja? Ja sam jednog zemunca ukrala patike, stavila Milutinu torbu i ovo ga pravio. Bravo, odlično, Maja? Ništa. Kako ništa? Halo? Grašak, kakav grašak? A nemamo mi ovdje nikakav grašak. Imamo grašak. Doviđenja. Šta je bilo? Pa, greška, neko traži grašak. Nemoj da se javljaš za tako. Halo? Pa rekao sam čoveče da nemamo grašak. Znam da vam treba, ali kad ga nema. Zapalio mi vrata. Nema veze, razbio sam u kola s akcijom, bit ćemo na vezi. Ste vidjeli koji su to gadovi bolesno čovjeka zapalili vrata? Udružili se ovi s broja 13 sa ovime s broja 15 i zabili bodljika u žicu na naša vrata. Hoćemo da izađemo. Dok je ne skine žicu preko Merdevina kroz vaš stan. Zašto naš? A vi ste u prizemlju, a ja se ove s neparne strane ulice zatvorio vodu. Ima tu i fini ljudi. Oni su kolateralna šteta. Bagre, znači sad smo mi u ratu sa cijelom zgradom Jovanović, a bit ću telefon. Seci žicu, brzo! Hajmo da vičete, evo idemo odmah. Da? Ma nemam grašak, životinjo, kakav grašak? Fora, Mićo, neko te zezda kad ti traži grašak, znači si totalno puko. Vidi meni više dosadno. Gdje si ti pošla? Napolje. Moraš kroz prozor. Što? U ratu smo, idiote, maš kroz prozor! Što ne mogu na vrata? Zbog žice. Kako žice? Isako se žicu, ulazi slobodno, Mićo telefon. Je li vi za grašak? Pa Uroš izudara tog tipa, ali polomira da su antenu, ubaci petardu u auto i izgori kožni tapasir. To je toliko smrdilo, ovaj ima u broju 7, napravljeno kontejner i zapali. Pa parni protiv neparnih. Tiše.
Evo, upravo je stigao materijal iz centra Beograda. U centru grada je došlo do sukoba građana sa policijom. U neredima je povređeno 5 policajaca i 3 građana. Zanimljivo je da ni jedna od sukobljenih strana nije znala da kaže šta je razlog sukoba. Dok ovo javljamo, žestoki sukobi i dalje traju i očekuje se dolazak žandarmerije. A mi sad idemo da gledamo sukobe u dalekom svetu. Ja ne mogu verovati. Narostok. Ko je ovo? To nije policija? Ili ko je? No što ja A uvijek... ko će? Da nije Maja, a? Kakva Maja? Ona ne zvoni, ona lupa. Miću, ko je? Ne čuje se ništa. Ko je? Mi Koji vi? Otvorite komšije. Koje komšije? Steva, Božana i Milutin. Pitaj ih šta hoće. Šta hoćete? Doneli smo vam nešto. Otvori, doneli nam nešto. Evo napolje paka. Ja kažem Stevo, ako treba da umrem, hoću da umrem, ali civilizovano. Ispekla sam vam pitu. Milutin, ide, dobro večer, reci dobro večer. Bravo, duš, ajde dečice vi u sobu da se igra. Ti normalna? Šta nisam normalna? Rekla sam ti, marš u sobu, vidi kako je bez Sreće, sobu. Milutine, marš u sobu. Vidite vi šta se napolje dešava. Jeste, divlje, razularano i primitivno. Nismo mi još izašli iz srednjeg veka. A država skrstila ruke i spava. Znači da misle da će tako u Evropu. Ma kakvu Evropu, ne znaju oni šta je Evropa. Mi treba da se držimo zajedno. Mi, kulturna manjina. Nego šta, ko će da spasi ovu zemlju ako ne mi? Miće, daj pištolj. Šta je bilo? Ispaljuje me jogurt. Kakvim jogurtom? Voćem, daj pištolj. Pozajmio sam Jovanović. Imam ja kući, skočem donesem. Majo, sina, reši to dijalog. Teta Božana, slažem, nema dijaloga. Maja, šta si se ukipio? Nađi detetu pištolj! Šta si ti meni? Pila Ajde, ja nemce, nisam a pušta ja to što sam slušali. gledala. Znaš ti ovo? Ja, kako me ljubiš? Do neba. Do Ma neba. ti si moj, ti si moj. Meda. Povratit ću. Luka, izvini, moram da prekinem. Kuća mi je puna kretena po Gotova slovama. više, ja. Ajde, ljubim Kažete te, se sad čao. zabavila s tim kivincem. Šta se vas zaljubimo, ono što ima harmoničnu vezu? Ne može da bude harmonična. Veza se sastoji od patnje i natura. I seksa. I seksa. Biće seksa kad ja kažem. Ti si od dečka napravila tanjir pihtije. To što fali, malo se ugojiš, što Malo bolje se da ugoji. ljulja nego I da nego žuljaš. svinje, Pa kad mu Janja pezi. Er, ga voliš? Naravno, srce onda moje. mora da ga mučiš, razumeš? Da se malo steše od brige, da ne zna gde si, s kim si. Ako ga stvarno voliš, mora da radi. Čekaj, ne kapiram. Moram da raskinem da bi ostale s njim. Tako je, brate, ako ga voliš, mora da misli da ga mrziš. To me poenta. I tako sam posle Smiljke jedno vreme bio homoseksualac. Onda sam shvatio da njima seksualno opredeljenje nego interesna grupa, kao masoni. Te sredim građevinsku dozvolu, te otvorim izložbu, te preregistrujem auto, sve ništa od seksa. Bere, ja sam došao malo pa sam počeo. I pošto sam vidio nema ništa od seksa, sam odlučio da budem metroseksualac. To se slavio kao film na vrata. Jovanović metroseksualac, zvuči kao film. A mi slušate li me? Pa naravno da slušamo, metroseksualac nije čovek koji kreše u metro. Nego? To je muška šmizla. Šmizla? Pošto paradajz? Vidimić, ono Đubre Katić otvara modnu kuću tamo gde sam ja teo da otvorim, pa me pozvao Skot na svečano otvaranje da se Ljudi su niski. Samo ja neću da idem. A ko će? Pa ti? Ja, mislite da ću moći? Pa kako da ne, pa ti si modern, energičan čovjek, jel tako? Pa jeste. I tamo ima da bude elita, ima da ih zaseniš. Ne brinite. Ajde, slobodno si. Ček, izvini. Vidi, hrani se krvlju. Pa nema, pa ica. Šta bi to moglo da bude? Pa porodica, kako to ne znate? Pa evo napisao sam depilacija, teretana, ekscentrična frizura, skupi parfemi, kreme za dan i noć, za podočnjake, skupa odela i Gledala svuda svuda po po kući. kući, to je metroseksualac kao žena, u stvari Ovo je muškarac. skupo, ovo će da košta, dobro ga nemam kupatilu, sa frizurom sam zadovoljna i šta onda? Staneš pred ogledalo, obožavaš sebe. A s kim ću da imam seks? Ni sa kim u tome je poenta, niko nije dobar za vas, Da niko. sam to znao, ja bih davnih dana bio metroseksualac. Idem da se depiliram. Vosak ili mašinica? Vosak, a gde ste kupili te patike? Što? Hoće da mići. Aj, zovi ga. Pa ne znam. Ma dobro, ako tebi nije stalo do Luke, Da mu šta kažem radi? se nećemo viđati neko vreme. I da mora više da se potroši. Što kamion ima onda da se zaroza? Pa i treba. Vidiš kako će Ljudi, meni poleti? je ovo malo komplikovano. Pa mi smo tu. Da ti pomognemo. Znači, ako raskinemo, veza će nam biti super, ako ne raskinemo, raskinut ću. Kako glupa nije normalno, zovi. Ajde bre, skreši to i gotovo. Luka, nećemo se viđati neko vreme. Aj zdravo. Bravo. Aj, jedan put ti te se opametiš. A, da se javim. Izdrži, budi žensko. Pa stvarno ne mogu verujem da tebe neko doživljava kao muškarac. Imam dogovor sa Božanom. Ova nova komšinica, znaš kako divna žena, onako svetski građana, ne psuje, ne puži. A pa krajnje vreme da se ja malo družiti za kulturnim svetom. Ma nosi se krmačo, šta vi tu stojite tako bez veze? Oteo sam deci fudbal. Što? Pa upadne lopta u dvorište, ja deci pošamarčunu i marš kući, bala vordio jedna. Onda vidim baba vuče cegere, a ja za uvo pa urči. Penzioneri stoju u redu, a ja kamenice pa skidam beretke. Ja bi sve te penzionere pobio. Pa ja bih ih pobila, ja nikog ne gađam kamenice. Ali ja volim da se želija na slabijima. Pa vi ste svaki dan u sve luđi Ivanović, kako se rešavaju problemi? Dogovor. Je da vidiš Božanu, sve fino, otmeno, elegantno, a prema sinu, Milina. Ma ti metorci pola glasa su najopasniji, sve kao tiho
lijepo i fino, vamo ti razvoje šamačino. No, kakav je frajer? Ko? Božanin mali. Nemam pojem. Eno ga, maši mi. Ko? Pa Milutin Božanin mali. Čekaj, x jednako 34. Bravo. Onda y jednako 12. Snorman, budalo! Gledajte, dečice, učite. Mama, ovaj Petar me obalavio. Kako, gde? Ovde. Što si je balavio, a? Mi smo pešitski ljudi da se tučemo. Pametni, šta? Šta? Šta radi pametni? Pa ne znam šta. Šta radi? Kažete, pa Pa ne vidi znam kako šta. popušta, idiote, Pa to nisam popušta. u obavezu. Vidi, imaš ti jezik da se javiš, džukelo, nevaspitana. Čuti mi, Vera, ne smaraj. Majci, čuti, stoko, nema ručka! Gde smo Milano stavi? Pametniji, šta? Popušta. Tako je, ajde kući. Notima deci loptu. Halo? Ej, Kiću, mi si dosadna. Anja, kako za ono kad seš kej pogaču na glavu pa je razvojiš ciglom? Lapot, Majo, nisu sve keve Scottovi, bile nove komšije. A šta li radi dečica? Ako prebaciš ispred zagrade, onda ti x4. Ne razumem. Nema veze, ja razumem. A što si ti kao pametan? A ti sve zove možda viš moju? Mogu. A ja da viriš. Kako ide, dečice? Milutine, sine, moramo da idemo, ajde. Ja, mama, radim. Ajde. Što su slatki. Kakva porodica? Ona žena prosto zrače, dete nemam reći. To su pravi muži, dete, civilizovani. Videli šta su Ćale i Keva? Mićo, što im da se ždere? Pa ne mogu danas, Kiću, ne mogu. A, Mića, a? Možda sam ipak stavio malo više šećera. Nisi, divni su divni, bilo mi je zadovoljstvo. A kako su vas upoznali, velika čast? Jeste, ne. Ne, bivši komšiluk, znate, tu nije bilo pismene Ma osobe. sve godiljem do divljaka. Kao da smo živjeli među divljim zverom. Jeste, strašno. Sad ste došli među konzervativne, patrijarhalne A ja sam intelektualne. diplomirani psiholog, a Mića je ekonomista, jer nije Tu sam diplomirao. blizu. Jao, i ja isto. Nije ni Božana. Kod nas je parola samo civilizovano. Jo, isto kod nas. Ja uvek govorim Mići civilizovano, samo Ja civilizovano. vidim da ćemo se mi divno slagati. Igrate list? Ja igram Mića ne Pa igram. naučit ću.